Nastavljamo našu šetnju po gradu i po prodajno-servisnim centrima naših uvoznika i poznatih brendova. Svraćamo ovde u Delta Automoto, odnosno u Hondu, i razgovaramo sa Aleksandrom Đurđević, koji je direktor ovog brenda u našoj zemlji. Aleksandra, obično svi u ovom letnjem periodu na neki način pripremaju neke specijalne akcije vezane za tehničku podršku, za testiranje automobila pred polazak na duži put, na letovanje i tako dalje, a vi ste napravili akciju vezanu za muziku i nazvali ste je Leto u ritmu džeza. Kakve to sad ima veze sa tehnikom? Jeste, u pitanju je akcija koja je zapravo susret letu. Za sve zainteresovane za Honda Jazz izdvojili smo model 1.2 sa 90 konja i potrošnjom od 5,3 litara kao dobra predispozicija za jedno ekonomično putovanje, a uz to smo odlučili da poklonimo i navigaciju integrisanu u retrovizor sa Aygo mapama i Bluetoothom. Znači, u pitanju je Jazz 1.2, čija je cena 12.350 eura i specijalna ponuda za finansiranje sa kamatnom stopom od 4.99. Ista kamatna stopa, isto finansiranje se odnosi i na Honda CR-V i nešto takođe letnju akciju sa ponudom travel paketa. Ona se odnosi na sve komfort modele Honda CR-V, bilo da su benzinski ili dizel motor. Imamo dva paketa Travel i Travel Plus. Uz prvi paket poklanjamo multimedijalni uređaj koji sadrži i kameru za parkiranje i navigacijni uređaj i još mnogo toga, dok drugi paket, pored multimedijalnog uređaja, poklanjamo i sistem za zabavu putnika pozadi za porodične ljude. Tako da, eto, time smo ponudu letnju zakružili sa Hondom Jazz i Hondom CR-V. Znači, ipak smo uspeli da nađemo neku kopču između muzike, džeza i automobila, to su ti multimedijalni paketi. Da uozbiljimo možda malo stvar u smislu, da vas pitamo kako ide posao tokom ovih letnjih meseci. Generalno, autoindustrija je u nekakvoj krizi u smislu da slabo dolaze kupci, svi se interesuju, ali teško da potežu novčanike. Međutim, s obzirom da smo obišli neke od centara, prodajno-servisnih centara u našem gradu, ipak tračak optimizma postoji kod njih. Kakva je situacija kod vas? Pa, situacija u brojkama kod nas je takva da smo mi porasli za skoro 40%. Znači, 39% je rast u prodaji novih automobila odnosno na prethodnu godinu. To je zaista veliki rast i mislim da je rezultat tome naravno i strategija i ponude, a pre svega novi modeli, atraktivni, kvalitetni, kako da kažem, dosta kupaca dolazi kod nas tako što je čula od drugih da su zadovoljni kvalitetom. To je ono što Honda i jeste i kako se Honda i probija na našem tržištu, tako da mogu da kažem smo mi vrlo zadovoljni obzirom na okolnosti i situaciju. Takođe i u servisu i u postprodaji imamo najbolji mesec je bio jul u celoj godini, tako da smo prilično optimistični, ali naravno ne prestajemo da izlazimo susret kupcima u svakom smislu i pratimo šta je ono što njih interesuje na našem tržištu.